Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom. Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sobstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. E, baš ću u firmi da isprobam ovaj G-Data antivirus. Imam neki dobar osjećaj da je to pravo rešenje za nas. A ja znam šta nama treba. G-Data. www.singi.rs Prima internacionalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadar iz svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Izabrali ste bračnog druga. Odabrali odelo i venčanicu. Imate kumu i kuma. Ali razmišljate gde će trenutak iz mašte da postane stvarnost. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođete hitno u Nekretnine Taš. Ako imate cash ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Da li je i vaš bebac superheroj? Super bebac sa ponosom vam predstavlja tradicionalnu manifestaciju i discipline, bal pod maskama i trka puževa. Svim učesnicima obezbeđen poklon. Prijave na 011 30 66 369. Tako lepi i kvalitetni, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre, za sve generacije. I na dvoru rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre. Tepisi, zavese, draperije, garnišne za vaše dnevne sobe i trpezarije. Atelje Antre. Stara Pazova. Mi smo na neki način lider u ovome što radimo. Konstantno tragamo za novitetima i inovativnom uslugom. Već 10 godina, zajedno sa NBG Leasingom, omogućavamo prodaju muzičke i audio opreme na leasing. A od ove godine, samostalni muzičari i pravna lica mogu kupovati na 24 rate, bez odlaska u leasing kuću, bez dodatne dokumentacije. Plus, svaki uređaj je potpuno osiguran. Sky Music Centar. Zakorači u svit senzualnih boja. Pojačaj raspoloženje. Savršenom nijansom koja ističe tvoj jedinstven stil i dočarava nam misterioznost koju nosiš u sebi. Ja, u svom stilu. Golden Rose, style in makeup.
Serijal Klub šampiona je ekskluzivna emisija kroz koju je autor i voditelj Mirjana Pavlović ugostila proslavljene sportiste koji su ostavili trag na našem sportskom nebu. Emisiju možete pogledati premijerno svakog četvrtka u 21 čas. Emisija Klub šampiona. Za Beograd u novom terminu svakog radnog dana od 16:30 na televiziji Naša. U emisiji Portret Plus slikamo portrete ličnosti iz sveta kulture, zabave i estrade. Naša galerija portreta zove se Portret Plus. Gledajte emisiju Naša nedelja, nedeljom od 15 časova. Zanimljivi gosti i dobre teme tu su za vas svake nedelje. Zato budite uz nas. Koji sad ovo gledaju planetarno, ja vam se zahvaljujem pre svega što ste stigli, što ste tu, što ste sa nama, što ste doneli ovoliko dobre energije i što ste doneli ovo što je... Ovače, lude. Joj, Ana Gifing. To je ona gospođa što ima hrono iskreno, znate, koja kaže ne može ovo pre pet ako nisi u striktnom režimu, ako si u striktnom režimu ne može nikad. Ali može u Kikindi. Može sve u Kikindi. U Kikindi kolača za vreme manifestacije Dana Luda ima u izobilju. I svi oni koji dođu uživaće u ovom plodu od Ludaje, koji se vrlo kod nas često koristi, u našoj ishrani je puno važno, a vidim da ga vole i Beograđani, vole ga u svim krajima naše zemlje. Vole. I zato i očekujemo da dođu kod nas, ako ništa, ovaj mali povodčić da bude u stvari poziv za dođu. Pa mislite da je to mali povod. Vidite kako miriše, kako povod miriše. A ova kapa,
koja je inspirisana, naravno, danima ludaje, nije ću da kažem ludaje, ne. Ovo se žali tamo, nešto se ne ljutio već. Kaže, nije ludaja, nego ludaja. Ludaja, naravno da je ludaja, ja se samo ono što... Nije buka. Nije buka. Dani jabuke. Dani jabuke, naravno. Ne postoje dani jabuke, ali postoje dani ludaje. Da čujemo kada i kako je to nastalo sve. Pa, pre 31 godinu, dakle, je nastala manifestacija Dani ludaje. Ne slučajno, to je bila i preporuka tada turističke organizacije Vojvodine i opšte da se radi na inicijalnom turizmu. Vojvodina deli sudbinu Kikinda deli sudbinu u stvari svih gradova u Vojvodini. Više smo bili kao inicijalna turistička zona, odlazili smo na more, u lepe krajeve, u predele koji imaju jezera i tako dalje. A želili smo da gosti dođu i kod nas. Zato smo i pokrenuli manifestaciju Dani Luda i zato nije ni slučajno što su mnoge manifestacije uopšte u Vojvodini i našoj Srbiji parnjaci upravo. Tu su negde slično godišta. Dakle, to je nastalo 86. godine. 86. godine je već tradicija od 31 godina. Da, 31. je sada ovo, da. Da, tako je. Da. I to svake godine sve spektakularnije. Ajmo sad ovako. Ja sam naravno, zahvaljujući našem drugu Saletu, dobio neke materijale, neke sam sam iskopao, neke imam od ranije. Jer ovo nije prvi put da se družimo. Pa predlažem da sad prvo pogledamo Kikindu, lepe kadrove Kikinde, da se upoznamo sa tim predivnim mestom koje zaista može da se podiči mnogim stvarima, a pre svega samim sobom. Da pogledamo kako Kikinda izgleda dok budemo pričali o svemu tome. To je broj 4, to su lepi kadru, ja mislim, malo iz helikoptera, malo sa zemlje, ali u svakom slučaju gledamo. Vi svi živite tamo, je li tako? Tako je, tamo sam i rođen. Tamo ste rođen. Evo, gledajući sad ove slike. Da, mislim da Kikinda ima sve ove i ove istorijske, kulturno-istorijske, dakle, i geografske i ljudske potencijale da zaista bude značajno turističko mesto. Mislim, čitava struktura grada, i antropološka i druge, su faktički i u funkciji turizma. Ono što je najvažnije, dobro, to su zaista ljudi u turizmu. Ja želim na tome da potencijalno... Ja samo hoću da kažem da pričam sa Dragoslavom Ugarčininom, koji je... Ja sam iz kancelarije za turizam. Tako je, upravo da nisam vas predstavio, neka mi bude oprošteno onako u onom žaru, one predivne. Hoćemo čuti mi još jednom ovu pesmu možda danas, ili ćete neke drugi još? Možemo i neke drugi. I neke drugi, ali jo, za mene, za kraj, ovo, zaljubio sam se ovu pesmu, odmah sam naučio na pamet. Kako? Da ću vam parče pite, budevare. Ajde ovako, ajde da nastavimo tu priču iz vašeg ugla, vi ste turistički poslanik. Jeste, i ono što je interesantno možda i za gledalca i za vas nešto, ja sam jedan od tvoraca manifestacije Dani Ludaje. Čestitam vam na tome, divno. Znate kako, vi ste jedan mudar čovjek, lukav čovjek. Neka mi to ne bude shvaćeno pežurativno u smislu. Dakle, znate šta, kada neko nema more, mada, Đorđe Balašević kaže da je tu nekad bilo neko more. Panonsko, ali nema ga više. Šta je ostalo? Pa to što je ostalo, to je to što treba čovjek da nekako shvati šta ima. To je veliko bogatstvo. Tako je. A mi u kolini... Vi ste to shvatili? Shvatili smo. I povod je bio zaista dobar i baš luda i interesantna. Ona ima neku harizmu, plodnost i tako dalje. Koloritom je vrlo jaka. Ume i da se ugoji, Boga. Ume i da se ugoji, a ovi naši ljubomorno čuvaju, neće da je odmah ističu obline, nego čekaju upravo manifestaciju Dani Lude da bi pokazali njihove lepotice u pravom svetlu. Debele. Konkurentne. Pobednice. Imaju lepe oči. Tako je. Samo se ne vidi. Ne vidi se. Znate for? Znam. Bićemo fini. E da. Sve ali s ostakadne, ima lepe oči. Ali kada smo kod toga, dakle, pre svega kažu da je bundeva kao bundeva beskrajno zdrava. Ja ne znam da li je to više voće ili povrće. Kako biste vi rekli? Ona je, ajde, prvo da pođemo od zdravlja. Ona služi kao baza za sokove svih vrsta. Znači, luda je to 90%, luda je tečnost. Ali onih 10% je vrlo bitno vitamin A. Za devojke, žene, vrlo važna karotena. Tako je. Znači, A vitamin je vrlo bitan u ishrani, on utiče ne samo za kožu, nego je ono što je još važnije, seme od ludaje, znači 30% seme od ludaje sadrži protein. Znači, više čak i od belog mesa, pilećeg mesa koje je važilo i koji se protežira kao da je najbliže. Znači, izuzetno je hranljiva. Prostata?
pa mi smo mladi još muškarci, vi i ja nećemo prostati da pričamo. Ali za one starije, ono jako važno. Za one matore, tamo one što matore ima probleme. Neke probleme. Tako je, sa problemima može da posluži i da im smanji problem. A može, može. Može, može, vrlo to bitno, znamo, to je tačno. Dobro svi vi, to je tačno. Koji imate, ima ovdje neki ovdje? Ajte vi sad, dobar dan, izvolite, odakle zovete. Dobar dan. Dobar dan. Toliko mi je lepo Mirjana Katić iz Zemuna da ne mogu da vam objasnim. Svaki dan su gosti, problemi, rešavanje, sve to, ovo je pun pogodak. Lepih manifestacija po Vojvodini koja je blagodetna, pa to je milina. Šteta što hara virus i što ne može u svakom trenutku da se ode. Može li muzička želja ravno, sve je ravno, jer dve bande su mi svirale dva dana pre porođenja. Sve vas pozdravljam i lepo je organizovati tako lepe manifestacije. Znate li vi šta je ovo ovdje ispred mene? Molim ja krupan, znam šta je, kundevara. Samo da ja vas nešto konkretno pitam. Jel vidite ovo tu? Vidim. Ovo je bezobrazluk. Pa možete vi to da prebacite u Zemun malo? Mogu, evo, ali teleportovat ću. Ali pazite ovako, ja vas sada pitam, da li vi znate da pravite bundevaru? Naravno, kako? Naravno. Ajde da čujem, da vidimo, pazite sa šta pričate, ovdje su stručnjaci, da čujemo pred žirijem kako vi to radite. Tanke kore, bundeva izrendisana sa šećerom i cimetom i to se lijepo sve upakuje, reš onako ispeče i posle se samo uživa. Ja bundevu inače volim, koja je jako zdrava i unuku često dajem. I čorbu od bundeve i uošte bundeve je jedna od jako zdravih. Zna žena izuzetno. Znate, dobili ste nagradu muzičku, morali ste da je zaradite. Momci, gospođe, molim vas. Od Banata prema Sremu blisko oblaci, noć se spustila pa se ne vidi, samo moje misli po ravnici putuju, ja im pošaljem pa se vraćaju, a ti se nećeš vratiti. A ti se nećeš vratiti. To je bilo davno pa se niko ne sjeća, rode nestale i jedno proleća. Vratit će se, kažu ljudi, ove godine ili do godine. A ti se nećeš vratiti, a ti se nećeš vratiti. Ravno vide brda sve, ravno mi je sve, jer u tome srcu već odavno drugi stanuje. Kad bi samo znala ti koliko trebaš mi, i kad bi znala ti, kad bi samo znala ti koliko trebaš mi. Noći tiho tiše silni tonovi, da se nikome to ne ponovi. Pruje žice srce prve grote pogodi, to se dogodi ili ne dogodi. A
zaspivi. Rano, ide brda, sve je rano, rano mi je sve, jer u tome srcu već odavno drugi stanuje i kad mi se nadi. Momci, bravo, jeste svi ženjeni? Nismo. Niste. Prvih 25 gledalaca, televizija naša, pa boga mi ben televizije, ako vi ste tu blizu, koji se jave na brojeve telefona, pazite pažljivo sada, ja ću posle doturiti našoj režiji da mogu da upišu ovo, ili neka zapišu sada pa neka ispišu. 0230, pa prvi telefon 410-159 ili 410-182. Još jednom, 0230-410-159, odnosno 410-182. Imaće besplatan prevoz iz Beograda, je li tako? Iz Beograda. Odakle? Ispred crkve Svetog Marka u 8 sati autobus polazi. Znači, to je subota, 8. oktobar, 8 sati, Jatov terminal crkve Svetoga Marka. Tako, tako, centar u centru, grada, tamo, tako je. Do Kikinde. U Kikindi će prisustvovati sadržajima i programima manifestacije Dani Lude. Biće i kolača, degustacija banatski fruštuka, on je uvek jači malo. Čvarak, majuška, švargla i sve ono što mi koji ne jedemo redovno ovo volimo da jedemo, to je meso, tako je. A prava ona? Pa prava, prava. Sveže klano. Znači sveže, zaista izrazito. Sve sveže. Tako je. Prisustvovaće, dakle, ne samo sadržajima muzičkim nego i kulinarskim sadržajima. Oni su inače i vrlo bitni u ponudi grada Kikinde. I manifestacije, prvi sadržaj manifestacije su bili upravo i kulinarstvo, odnosno gastro, jer se pričalo o starim, zaboravljenim receptima iz bakine kuhinje. Jeste, i tu je bilo kuvara, konobara i poslastičara. Povratak u 23. U 23. Ceo dan u Kikindi. Tako, u Beograd se stiže u 23, ipak. A polazak je u 9, iz Kikinde. Dakle, čuli ste, ajde još jednom. Ja ne znam da li je režija uspjela da zapiše ovo što sam vam rekao, bilo bi lepo da nam to malo puštaju tokom emisije, da biste ljudi javili da eto, iskoristim ovu sjajnu šansu da se upute put Kikinde, nije to tako daleko. Koliko je daleko? 125 km. Čuli ste, znači nekih... 2 sata vožnje, najviše 2 sata, polako, kraj. Ovde žurbe nema. Nećemo da žurimo. Tako je, vreme je stalo. Tako, vreme stoji čitav dan. Sada vi, izvolite, javite se. Dobar dan, dragi moj Nešo, ovde Vera Sudušanovca. Dobro, Vera, kako ste vi nama? Ja, pa malo progrkavalo, ovaj vetar me malo uništilo, ovo sunce me danas ogrelo. Kikinđani su me oduševili, htela sam da zaplačem. Zaplačite javno da čujemo kako su te emocije nagrunule. Nagrunule su, tahikardija mi je skočila, ali tu je presolo. Ničega se ne bojim pored moga Neše i mojih divnih Kikinđanina. Eto vidite. Delujemo mi kao medikana. A posebno Lude, koju obožavam. A ko ne obožava Luda? Jo, pa kad ispeče mleso. Znate vi da pravite ovo? Kako da ne znam, pa babo ste čuli recept, je isti recept? Koji ima 4 unučeta, pa sad je jedna gledateljka rekla. Jer to. Pa da se ne ponavljamo. Mi smo stara škola. Nešto samo toliko puno pozdrava divnom orkestru, divnom čoveku koji ih je doveo. Jeste vidjeli? Jao, oduševili su me. A šta kaže, kako je šeširče? A šeširče? Ma, nemam reći, Nešo. Nešo, prvi ste. Prvi. Jedini. Ja ne dam ovaj šešir. Pa i nemojte da date. Pazite vi ovo. Kao Michael Caine, otprilike. Jao, a ta zelena traka. Ne, Michael Caine, čekaj. Eto, to. Ko Claire Gable. Kler, on je nosio ovakav naranđasti, jeste. Tako. Samo crno-beli film bio, pa se nije vidjelo.
Bili su crno-beli filmovi, sećam, nije se vidjelo koji boju nosi, ali ovo... ali znamo, pouzdano da je bio ovako roze. Jeste, tako je, roze. Vama lepo naranđasto, naranđasto roze je drugo. Sad bi me kritikovali ovi moji koji... Joj, znam neko koji sad prsno sme. No dobro, nema veze. Ajte ovako, hvala vam puno što ste zvali. Ja bih vam ponudio da jedete ovo, ali neću. Bolje ostavite vama i Rezi. Puno pozdrava. Hoću da vas samo pozdravim i imate pravo na jednu muzičku. Ono što možemo, to je jedna muzička želja. Onu prvu pesmu sam se zaljubio, to ćemo čuti naravno još jednom. Ali sad imate, birajte jednu pesmu za sve nas. Joj, ima ono, gde se idu konji kroz salaš ili tako nešto, ne mogu. Idu konji. Imate nešto o konjima? Imaju. Dajte nešto. To, ne to. Ma o konjima nešto sad. Pa idu konji, pa idu konji. Mlada nešto, pa tako. Mlada, beži konji, jure, tako nešto. Tako nešto, tako. Ali stigli su je. Prijatno, sve najbolje nešto. Hvala vam također. Da se prođem krasom od miline. Halo, jedva. E, sada vi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Odakle zovete? Pozdravljam vas. I želim ovakvih emisija što više. I pošto ste vidim Bekrija, naravno sa šeširom, dobro bi bilo da muziku imate svaki dan pre podne. Imat ćete gledanost neviđenu. Samo tako nastavite. Hoću. Orkestar je odličan i samo tako. Divni su. Odakle, niste čuo odakle zovete? Iz Novog Sada. Iz Novog Sada. Zato vi. Ima li ovo na vašoj trpezi? Ima li ovoga? Ima, ima. Ima. Sada bundevara. A je sve koristite od bunde? Samo ona sa kupovnim kolama to radi. Joj, nemojte kupovne, neka to domaćica razvije. Naše, mame, neka razviju. Tako je, rastezenim korama. Mora da se razvije domaća kora da bude. Da. Pa nego šta. Nastavljamo sa svirkom samo za vas. Pozdrav Novom Sadu. Važi. Za moment
Draga režio, ja sada u ovom trenutku sa velikim bolom u srcu zaveštavam našoj režiji i svim zaposlenima ove televizije ovu bundevaru, jer doktorka Ana Giffing je upravo poslala poruku: Nešo, pazi šta radiš, gledam te. Pazim šta radim i veoma teško mi je ovo da uradim. Naravno, šalim se, naravno, ovo je za našu režiju i se slažete. Slažemo se, slažemo. Tako je, ko bi bio. A sada vi se javljate, ali kada se vi budete javili, kada budete nešto rekli, onda ćemo možda da sviramo, možda ćemo da pogledamo jedan promo film koji se tiče Dana Ludaje, jer ona me gleda tamo. Jednom sam rekao Ludaje, ne može da mi oprosti više, gotovo. Nešto me gleda, kad kažem, on me oko gleda. Ajde da čujemo vas, izvolite. Dobar dan. O, gospodine iz Zemuna. Dobar dan, pozdravljam divne goste. Samo nemojte da ima. Divne goste iz Kikinde i lepo ovo. I? Želim da im poželim uspeha u to organizovanju tih lepih dana Lude. Svojevremeno sam bio kad je otvaran hotel Norvik, ja mislim, u Kikinde. Narvik. Ne znam šta je s tim hotelom. Sad ćemo da pitam. Sećam se saradnje sa jednim divnim profesorom iz Novog Sada, sa Poljoprivrednog fakulteta. Doktor Januš Berenj. Koji je suosnivač Dana Lude, pa ga ne spomenu gospodin. Želim da ovom prilikom spomenem tog profesora. On je zaslužan za promociju Dana Lude. Vrlo je bio posvećen tome. Hvala puno na javljanju. Sad ćemo reći koju reči o njemu. Gospodin Lajoš. Gospodin Januš Berenj, inače više nije živ, na žalost. Prošle godine je umro, ali je promovisao kao mladi doktor koji radi u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu, odnosno Bačkom Petrovcu, dao je svoj puni doprinos u onom smislu stručnoj manifestaciji Dani Lude. On je bio čovek odgovoran za genetiku semena, priznati profesor na Poljoprivrednom fakultetu. Inače je promovisao Kikindu u nekom smislu i faktički stvorio i brend u tom smislu, jer je Kikinda postala, zahvaljujući u velikoj meri, najvećoj meri Janošu Berenju, centar za istočnu Evropu u merenju Ludaja je Kikinda. Dalje, Kikinda je promovisana i u Collinsu i Ontariju, znači promovisana u inostranstvu, jer se faktički svi rezultati sa merenja u Kikindi šalju u Collins i Ontario i faktički ulaze u izbor za najteži plod tikve na svetu. Znači, dr. Januš Berenj je jako puno uradio. Za manifestaciju, nažalost, nije živ, ali je sigurno doprineo i mi u čast i poštovanje njegovom delu i radu koji je stvarno uložio od srca, smo dali taj plato gde se merenju Luda je, znači plato dr. Januš Berenj. Tako se zove. Tako se zove. I svaka čast na tome. Niste zaboravili, to je mnogo važno. Evo, vidite da se naš gledalac toga jako dobro seća. Ja sad predlažem da, dok nam režija ne ispiše ono što smo zamolili, da bi ljudi mogli da se upute put crkve Svetog Marka u subotu, ujutru, da bi znali tačno kome da se jave, da bi zauzeli svoje mesto u tom autobusu. Evo, uskoro ćete vidjeti to ispisano na monitoru, na vašim televizorima, ćete imati tu informaciju koja će nešto duže trajati. Evo, dok se to ne ispiše, predlažem da pogledamo taj promotivni film u kome je onako sublimovano sve, vidjet ćete sve čega ima. Pre toga imamo jedno kratko uključenje. Molim se, kad bude kratko, da bismo pogledali taj promotivni film koji se tiče Dana Ludaje u Kikindi. Izvolite. Dobar dan, želim. Također, odakle zovete? Veliki pozdrav iz Subotice. Subotica, kako je tamo danas? Pretpostavljam sunčano. Hladno. Hladno, jako hladno. Ali zubato sunce. I da vam kažem, veliki pozdrav svima. Dobro. O lalama inače, sve najlepše. To je narod koji ima tako lepu narav. Njima bensedin ne treba, verujte mi. Pa znate ono lala i sosa, pa tu je sosa, bred, glavna. Pa naravno, divni su, veliki pozdrav celoj, svim lalama i sosama, bez obzira da su u
Banatu ili negde drugo, a ovi divni svirci samo neka sviraju šta god žele, ne mogu da pogreše. Ne mogu, sigurno sam. Veliki pozdrav gospodine Mešo. Hvala vam. I vama i svim ljudima oko vas i koji se vide i koji se ne vide. Biće toga još. Pa recite mi, kad je Subotica u pitanju, imate li neku ideju ko bi mogao da nam dođe u goste? Pa znate šta, verovatno da ima. Imamo mi divne sportiste, pa imamo ovaj muzičar, evo Gabor Lenđel, recimo. Gabor Lenđel, moj kolega, inače, znate. Divan. Divan. Ali vidite, u okviru emisije koja se zove Serijal Klub šampiona, Štefanek je dao intervju ekskluzivno koji će biti emitovan, ja mislim, već koliko sljedeće nedelje. Da. Dakle, da znate da Subotičani itekako imaju prostora u ovim programima. Tiče se i programa naše televizije, naravno, to je ekskluzivna emisija. Da. I tiče se programa BN televizije, tako da znate da eto, mi se trudimo koliko možemo, ali nekako treba da to bude dvosmerno, da nam se neko javi kao vi. Tako je. Vi ste divni, gospodine Nešo, ne promašite nikada. Ne promaš, to je jako bitno. Pa, znate šta, ukusi su različiti, a teme su također različite, gosti su također, ali svi su ovde primljeni od srca. Pa to se vidi, to se vidi. Osjeća se atmosfera u mojoj dnevnoj sobi, vaša atmosfera. Znači... Joj, kako je to. Ali miriše ovog u vašoj dnevnoj sobi. Pa jel, naravno. Jel osjećate? Pa naravno, samo joj, znate, mera. Ja imam malo viška sila, pa baš... Imam i ja. Ne bih napala, inače bih... Ma ne, ovo ne goji, ovo nema prah. Znate kako se ovo konzumira? Sad ću da vam pokažem i za vas i za sve ostale. Da. Pogledajte, jel vidite ovo dobro? Da. Šta da. Je ovo ovde? Da, pa bundevara. A šta je ovo na bundevari? Šećer u prahu. E, vidite, ovako se radi. Sa vanilom. I ne goji! Kraj! Šećer je pogleda. O, oduvate ovo? Samo vi napadnite, gospodine Mišo. Neću, pa obećao sam reži. Obećao sam reži ako napišu oni telefoni. Su napisali telefon? Jesu napisali? Veliki, veliki pozdrav. Vama takođe, draga gospođo, gledamo sa taj promotivni film, a onda posle toga, odmah posle promotivnog filma, još jedan puta naši dragi prijatelji. I ne još jednom, nego Boga mi još nekoliko puta. Dakle, gledamo taj promotivni film, on je pod brojem 6. Thank you.
barata, svi bili su si nama, od kvara i u vrata, jer mi do dva barata, iz ranog barata. Sve vreme me maltretira ova vaša Bundevara ovde. Provocira. Provocira, jedna nevaljala Bundevara koja provocira, ali ćemo biti jaki. Izdržat ćemo. I izdržat ćemo dok bar kamera dok snima. Dok ne stigne meso. Gledali smo malo kadrove. Hvala režiji, bili ste divni, zaslužili ste. Dakle, u svakom slučaju da se počestite, draga i mila režija. Jedino ne mogu onu režiju u televiziji, BN televiziji da ponudim, ali valjda vam dovoljno ovo naše raspoloženje. Sigurno. Pretpostavljam da i vama ovako... A imate vi tamo, eto, Sevo Stanišić, pa idete tamo, imate svoj, imate de da se ovako, jel tako, oplemenite, jel tako. E pa dobro, kad pričamo o tom turizmu i o svemu tome, osim turizma, kada je Kikinda u pitanju, koji su to još potencijali? Pa ja najčešće volim da pričam o turizmu, zato što mi je to imamo. Zato što ste vi turistički poslanik. Tako je. Međutim, u svakom slučaju Kikinda ima mnogo toga da ponudi, a turizam je svuda uključen. Turizam je zaista interesantna privredna grana koja sublimira sve aktivnosti, znači i privredne čak, i normalno kulturološke najviše, istorijske i tako dalje, sportske, vrlo je aktualan i sada taj kongresni turizam. Tranzitni turizam je vrlo značajan, a mi smo dobili taj put koji povezuje, odnosno granični prelaz Lunga kod Nakova, koji povezuje našu zemlju. To je vrlo značajno, ne samo vrlo značajno pre svega zbog protoka ljudi, ali i robe i tako dalje i privrede. To je pre svega značajno za Kikindu ili Kikinda u severoistočnom delu Banata i faktički je u nekom džepu naše lepe Srbije tu. Međutim, mi smo... Joj, hvala vam za ovo što ste sad rekli. Međutim, mi smo... Hvala vam, iskreno vam kažem, hvala vam što ste ovako rekli. Da. Međutim, mi smo i u nekadašnjoj Jugoslaviji bili značajan. Imali smo pre svega, da tako kažem, društveni proizvod i bruto i lični standard vrlo visok. Bili smo treći u nekadašnjoj Jugoslaviji Kikinda. Kikinda je, ne zaboravimo, imala Livnicu željeza i tempera, imala i PP Banat, imala je Metanovski, imala je pre svega IPP Banat. Kada kažem IPP Banat, onda to podrazumeva 8000 ljudi koji je bilo u toj industriji. Je, da. Imala je Primu, PIK, imala je vrlo jake, imala je 25. maj, imala je fabriku namještaja... Šta mi se ne sviđa u cijeloj priči? Kažite. Nažalost, to je priča prošlost. Koja odgovara stvarnosti. I povezao bi odmah sa onom pričom koja je gospođa pomenula, šta je gospodin, ja mislim iz Novog Sada, koji je rekao šta je sa hotelom Narvi koji da, je 80. On jednostavno deli sudbinu naše privrede uopšte u Srbiji koja je u tranziciji i faktički je nestao. To tako lepo zovete koji... tranzicija, ja? To tako je, u tom prelazu i koji je nestao na zaista
jedan način od hotela koji je bio primer i luksuza i tako dalje. 80. godine, 1980. godine je hotel nastao, on je postao ruina jedna koja predstavlja ruglo u našem gradu, a zbog toga mi je izuzetno žao. A ipak kad dođu turisti, gde ih smeštate? Pa ima mesta. Privreda je vrlo fleksibilna, ljudi su vrlo fleksibilni, ima dosta kvalitetnog privatnog smeštaja. Pojavljuju se ljudi koji vrlo ozbiljne pare investiraju u smeštene potencijale i to se i povećava. Gde se Kikindžani kupaju? Kupaju se u kompleksu sportskog centra Jezero. On je u blizini jedne emotivne tačke, 90% Kikindžana, to je staro jezero. To je staro jezero, mi ga zovemo Kikinski Central Park. Zato što se nalazi jedna zelena oaza koja je udaljena na 5 minuta od centra grada i na tom prostoru se održavalo i Balkanski šampionat u plivanju i velike ekipe u vaterpolu kao što je Jadran iz Herceg Novog, recimo Jadran iz Splita, Poški iz Splita, Triglav iz Kranja i tako dalje, Jug iz Dubrovnika, naš kikinski vaterpolo klub koji je bio izuzetno poznat, su igrali tu utakmice. A mi koji smo tada voleli da se zabavimo, što i dan danas volimo, normalno, na prostoru tog jezera smo imali igranke. Kad se popnete na Ludaju, vidite Staru Pazovu? Vidimo sve. Naše Ludaje su jako velike. Sve vidimo. Zato što... ne, pitam to bez razloga. Znate, jedna od najrazvijenijih opština sa primjer, lepo radi i kako se... Svi smo slični u tom smislu kada je taj potez tamo ka severu u pitanju, eto, do Subotice. Kad gledamo, svi nekako imamo sličan taj teren. Tu su putevi već izgrađeni, urađeni. Veza sa svetom postoji. Aerodrom je relativno blizu. Dakle, svi preduslovi su tu. Samo know-how, što kažu Amerikanci ili Englezi. Treba znati kako. I iskoristiti svoje potencijale u pravom, na pravi način. Ja mislim da sadašnje vodstvo grada zaista ima veliku želju. Ne samo želju, nego inicijativu i radi na tome. Neko nam se javlja, ja se izvinjavam, gospodine Ugarčin, neko se javlja da čujemo ko, još jedno javljanje i bit će još malo muzike, naravno, i posle toga ova režija moja će da vidi šta ih čeka ovde. Ajte te vidi, dobar dan. Dobar dan. Odakle zovete? Iz Beograda, Marko. Marko, kako ste? Ba, dobro je, nešto, svaka čast za vašu emisiju, a pogotovo za ovakve goste i pozdrav za Kikindu. Pozdrav Banatu, posebno biću kratak pozdrav za ovo što se dešava sad sa snimanjem filma u Barandi. Iako može od ovog predivnog orkestra, isto jedna pesma banatska, ja volim zemlju banatsku. I pozdrav za Barandu i snimanje najnovijeg filma. Kažem posebno pozdrav Kikindi, ali Baranda je sad trenutno u centru sveta, ali slažete. Zbog snimanja filma? Bravo. Dobro. E sad ovako, ne znam da li će momci znati ovo što ste vi hteli, ali će znati ono što sam ja hteo, a vi ćete se složiti da je to bila predivna pesma na početku, s početka našeg druženja danas ovde. Pa za koji minut, za koja dva minuta ćemo to da čujemo do kraja, dok špice, odnosno do vesti koje su 5 do 12? Svakako nešto, ja i vi ćemo se složiti, ali bit će prilike pa da čujemo i tu Ja volim zemlju banatsku u sledećem nekom periodu, jer ima tu, spomene se i Opovo, i Baranda, i Čenta, šta ja znam to. Pa ne mogu baš, znate, ima mnogo tih pesama. Odlično, slažem se, hvala vam i prijatno. Hvala vama što ste zvali, u svakom slučaju što nas gledate. Još malo ćemo da koju o danima Ludaje. Recite nam, kad su neke brojke u pitanju, koliko ljudi dođe koji nisu Kikindžani, koliko ode, koliko ostane? Da, pa ono što je važno, taj broj se povećava. To je vrlo značajno, znači da je manifestacija vrlo interesantna, znači da sadržaj odgovaraju i publici i posetilacima. Negde oko 80.000 prođe kroz Kikindu za 4 dana. Tu ima 30 sadržaja i programa koji su interesantni. Ono što je vrlo važno, to je da sve više ljudi iz inostranstva dolazi. To stranaca. Iz našeg najbližeg okruženja, ali dolaze, da vam kažem. I ono što je po meni vrlo značajno, to je da su mnogi od njih i učesnici i manifestacije Dani Ludaje. Ne samo posetioci, nego i učesnici. To su recimo gosti iz Slovačke, tu su recimo gosti iz Mađarske i iz Rumunije, tu su gosti iz Poljske,
Poljske. Znači, tu su gosti iz Mađarske. Kikinda je i uticala, inicirala, zahvaljujući i doktoru Janošu Berenju, sa kojim sam ja i obilazio okolna. Ja samo molim vas, izvinjam, samo molim reži još jedan put one telefone, da se podsjetimo, vi koji želite da idete u Kikindu, besplatno, ceo dan, evo vidjet ćemo možda još jedan put te telefone. To je bilo to za danas. Momci, zaista od srca hvala što ste napravili ovo veselje kod nas ovdje u studiju, ali ne samo nama ovdje, nego gdje god da ste bili. Planetarno se ovo gleda. Hvala vam što ste bili danas. Mislim da ste imali dobar izbor, što bi se na čistom srpskom reklo, good choice. Hvala vama, Nešo. I uz onu prvu pesmu. Idemo. Hvala. To je bilo to. Uživajte. Banan celi od vršca do ćale, al priznajem Kikinda je najlepša bez šale. Kikinda je lepa varoš, tu je jeca i notaroš, tu je paja i ludajaka, tu var je sve. Kikinda je lepa varoš, tu je jeca i notaroš, tu je paja i luda jaka, tu vam je sve. Se pucimo, se pucimo, se pucimo, se pucimo. Prošao sam ja i Bašku, stigo i do Srema, al varoši ko Kikinda, veruj tebi, nema. Kikinda je lepa varoš, tu je jeca i notaroš, tu je paja i ludajaka, tu vam je sve. Kikinda je lepa varoš, tu je jeca i notaroš, tu je paja i ludajaka, tu vam je sve. Pođi kući, dođi, iz reka je stara, ja da odem iz Kikinde, nema takvih para. Kikinda je lepa varoš, tu je jeca i notaroš, tu je paja i ludajaka, tu vam je sve. Kikinda je lepa varoš, tu je jeca i notaroš, tu je paja i ludajaka, tu vam je sve.